Praksa u Valjevu je postala malo začuđujuća. Planski dokumenti grada prave se i donose unazad. Pa tako akcioni plan razvoja kasni godinu i po dana, plan kvaliteta vazduha kasni skoro 2,5 godine, dok je u pripremi plan razvoja turizma koji bi trebalo da počne da se primenjuje, verovali ili ne, prošle godine. To je postala praksa da planove ili donosi unazad, kao što imamo sad ovaj slučaj poslednji sa planom razvoja turizma u Valjevu, ili određene planove čak i ne donosi, što je zakonska obaveza, kao što je krovni i strateški plan, plan razvoja grada Valjeva, koji je trebao da bude donesen već 2021. godine i posle toga ništa nije rađeno na njemu. Ista situacija je i sa planom kvaliteta vazduha, koji na usvajanje čeka od 2022. godine. Za to vreme Valjevo beleži rekordne vrednosti u zagađenju. Pošto je on tempiran od 1. januara 2022. do 2027. godine, mi praktično već u ovom trenutku, u najboljom slučaju, imamo polovinu tog plana da ne možemo da sprovedemo. Jer je 2,5 godine već prošlo, a njegovo vek trajanja ili sprovođeno je 5 godina. Ali pod uslovom kad bi to danas krenulo u neku skupštinsku proceduru, ali to otprilike uopšte nije izvesno. Željko Trifunović, odbornik u gradskom parlamentu, više puta je pokretao temu usvajanja akcionih planova, ali bezuspešno. A i da ih ja ne posjećam, to kaže statut grada Valjeva. Recimo, po statutu grada Valjevo, član 135 kaže da bi mi trebali da imamo strateški plan razvoja grada Valjeva već 1. januara 2021. Odnosno, tad bi trebalo da se počne primenjivati. Šta mi imamo kao situaciju? Imamo tek da je prošle godine raspisana javna nabavka za izradu, znači u 2023. Znači, najmanje 2,5 godine ranije on treba se sprovodi. A već sada se ne zna da li će Skupština grada u ovom sazivu više zasedati, zbog čega bi se rokovi dodatno pomerili. Možda će Valjevci sačekati i novu vlast, ne bi li saznali šta će se sa planovima za njihov grad desiti prošle godine. Đorđe Mijailović, Televizija Nova, Valjevo.